Jel tako, golmane? Tako je. Mnogo je teže na utakmici nego ovde. Tako. Ajde, ono kao, kako se zoveš? Ja sam Bogdan Čudić, dolazim iz Aleksinca, imam 21 godinu. Prošao sam sve mlađe kategorije Real Niša. Iz Aleksinca. A u Realu si bio? Tamo se dobro radi. Tamo sam počeo da treniram u Napretku, posle Real. I dolazim, posle sam se vratio za Napredak, igrao zonu. Sad došao u Pirot. Bio si ovde, igrao nekad? Tako. Laza te zna sigurno? Da. I kad su rekli ajde u Pirot, šta ti palo na pamet? Pa čast mi je da nosim boje i da branim boje ovog kluba, veliki klub. Jesi svestan ovog grba? Tako je, svestan sam. A? Da. Ajde, želim ti sve najbolje. Hvala.